postoji samo jedan način da se dođe do tamo, a to je najrizičniji. A ne. A ne, bro. Excuse me. To je ta ekipa, to su skupe tri. Als ik op dreef ben, nou dan ben ik niet te stoppen. Voel me net als Jordan, want ik ben niet te blokken. Ik wil alle aandacht, maar niet te betrokken. De status van de held, maar niet op mijn sokken. Het loopt soepeltjes, geen tijd voor gemekken. Op weg naar de top, ik zie mijn pad als een estafette. Blijf niet stilstaan, nee, ik ga verder. Je voetjes... Ah, zaboravili smo palio mikrofon. Glavni ljudi, stigli smo u mesto koje se zove Kinderdijk. Kinderdijk, kako god, nemam pojma. Kako se izgovara, Kristijane? Kinderdijk. Kinderdijk je bolje. Ti kad dobili neki poklon iz Holandije, verovatno je imalo ovako nešto na sebi. To su te vetrenjače u kojima je Holandija popularna, bar neki deo Holandije. I mi smo stigli u mesto koje je zastupljeno ovakvim vetrenjačama. Upravo smo saznali da ako hoćeš uđeš u vetrenjaču, možeš da platiš 1000 dinara. Duo vetar, hladno, ledeno je. Dok se vi kvarcate u Srbiji i uživate, mi smo da smrzamo i gledamo vetrenjače. Ik heb weinig tijd, kan niet met je praten. Altijd on the move, dus ik spreek je later. Ik heb weinig tijd, kan niet met je praten. Altijd... Ljudi, došli smo do prve vetrenjače. Postoji samo jedan način da se dođe do tamo, a to je najrizičniji. A ne. A ne, bro. Excuse me. Koja verovatnoća će se izbaciti, Dušane? Pa ako nas izbace, nismo platili kartu. Oh yeah! Uglavnom puno nam je 8 dolara, sad ćemo pokušavamo da napravimo deal sa ljudima na ulaz, da imamo će nas pustiti. Pa omogućiti se za džabe jer stane tako, nije da nemamo par nego... Hello. Hey. Hello. Sorry, do you speak English? We want to make quick business deal. A business deal? We give you exposure for this place. It's not about money, it's about where can we get in for free. En maak een soort van documentaire. Nešto pregovore napreduje. Thank you. Thank you. Oh, very nice, uspeli smo. Glavno je za koliko razumete engleski. Ispričali smo im priču. Ovo je dobra priča, duša, ovo ćemo plasiramo svuda sada, vrat. Ovo sad, bilo koji muzej, bilo šta, idemo samo. YouTuber, we give you exposure. Jeste, ovo sam pričao smislio u sekundi kad smo stali ispred. Priča je ta da mi smo YouTuberi koji putuju po svetu i gledaju što mogu da dobiju za džabe. Promo da je zaustavimo. Ne ide, a? Nemoj slomiš prs neki. Oh, jače od mene. Ovako je moja baba imala za testo, sedimku. Bukalo isto ovako. Za palačinke. Možda peku i jaja. Kako dobar krevet, brate. Tako mali krevet, to su neki mali ljudi spavali. Mali ljudi, ovde ne bi stao, brate. Ma nema šanse. Ne, terija da bi stao. Evo smederevac. Ali jeftini smederevac. Pa lepo je ovde. E, stvarno lepo. Evo, mreža za pecanje. Gle, porodice, brate. Zašto izgleda kao iz horror filma, brate, svi? To creepy, ovo je mali, pogotovo s levom. Kladim se da, kad bih stavio strašnu muziku naspram ove slike, da bi izgledalo prestrašno. Iz kule, ako sam dobro čuo. Čuo se da pričam u srpski, mirni pričam ovde. Evo, više se ne pomera. Zostavio sam. Dežga. Bura, znaš ti kukaj tam i to je, neče nema šas. Nimor maso. Ja, strong. Maybe we can do it together. Let's try, together. Yeah, let's try, together. One man is not strong enough, but three men are strong. Evo ga gornji deo, ali su lijepo svjetlili. To je ceo mehanizam u vetrenjači. Ovaj prsten je gde se nalaze tačno te vetrenjače koje okreće kroz ovaj stub. Ovo dušno što je držao skroz do dole. A nismo videli šta se pri samom dnu dešava, je li to melje nešto ili šta? Aha, evo ga mehanizam objašnjen. A tera vodu, brate. Ajoj, to je za navodnjavanje korišćeno. Za navodnjavanje? Za navodnjavanje. Eto, to bi otprilike bilo u unutrašnjosti vetrenjače. Džabe njima ove njihove vetrenjače kada je naš silos najjači. Strano. Kroz naš silos prošlo više kurza i pšenice nego što je ovde prošlo. Vode. Kroz njihove ove vetrenjače.
I vetra i vode. Skoro kao osmina silos. Ma kakva osmina? Ne blizu, a? Jedna cigla silos. Nije vredna ovdje. Restauracija ovakve vetrenjače košta 300.000 eur. Sazvali smo se ovamo, ne smije ići. I mislim da je to to što se tiče ovih vetrenjača. To smo vidjeli, vidjeli smo. People live there. Lives inside the windmill. Yeah. Really? Yeah. Ispostavilo se da ljudi žive tamo. Tako da malo je falo da uđemo nekome u kuću. Neka ovo bude mala lekcija za sve nas. Ajuj! Izvrnuo sam nogu. Ne. Stao sam u rupu dok sam vlogao. Kao uda lekcija za sve nas da ako nekoga lepo pitate, možda i dobijete nešto. Ako ne pokušaš, nećeš ni uspjeti. Tako je, bre. Kakva mudrost sa stuberima. Sad gledajte šta je žrtva za dobru Instagram fotku. Ohrno pod gas, mu schaure sam prosta. Ik teke kontakta mi money, ma do minder te pakken. Koude touwtjes in handen, ik pin mijn meerdere pasjes. Mijn flow praat van zichzelf, mijn vlam stopt niet meer branden. Niet met rappers die niet fokken met wat cliché dingen. Ik ken niet mee van de kroeg, gevuld met al jullie vingers. Die zet mijn zinnen op zinnen, krijg facturen nog binnen. To je to što tiče kinderdika, uzeli smo magnet. Možda ste nekad primetili u klipima, naša mama obožava skuplja magnete na frižideru i ceo frižider nam izlepljen od magneta. Sada idemo za Rotterdam, je li tako? Jop! Drugi najveći grad u Holandiji, odmah iza Amsterdama. Se. Ali sad, ajde acknowledgeujemo ovog patuljka što stoji sa ovim butt plugom ovdje, mislim ono. To je neka sablja, brate. Napišite u komentarima za šta se ovaj dejica sprema. Dušane, koji ti je bio omiljeni film od svih Avengersa ili svih tih serijala? Cijelog tog univerzuma Marvela. Black Panther i... Da, čak Black Panther mi je omiljeni. Realno Iron Man, Cats je bio jako dobro. Pa to je to, prvi dijelovi su bili najbolji. Mačuo... Upravo smo saznali da su karte. 11 evra, otprilike ceo budžet za naš ceo dan, što ćemo da jedemo. Znači sad ako kupimo kartu, nema više hrane do kraja dana. Volio bi da mogu da idem sa onom pričom da ćemo da snijemo nešto za YouTube kanal, ali filmovi ne smiju da se snimaju. Ovo je tužan dan. Unutra smo saznali, iako su karte 11 evra, nije bilo. Dolar teke se nasi, sejim se foto pojavi stata lej. Hej! Aj vas dvojci se trgat, ko će prvi da govore. Oh, hell no! Četiri, sad. Opa! Čisto se zna, ovo je centar Rotterdama. Ne sam previše da glumimo budale, zašto ja dušo nisu polni pasu, što ako nas navata i ugasili smo. Sad smo u Holandiji i htio sam probati neki sako koji do sada u životu nismo probali. Našli smo, pa izgleda kao se neko ispovraćao. Tako bi opisao. Sad ćemo ja i dušno probavom sokove. Čekaj. Jabuka iz Simsa. Sinsapel. No. Ja ću da ga promučkam svakako. It smells very fresh and delicious. U fullu ljigavac, pomiriš? Ne, brate. Miriš ljigavaca, brate. Bro. Pa nije bre, sirup običao za soka. Odvratno je. Ne. E, a kad smo vidjeli, 1 euro idemo. Fresh je uvek tako, nije sve fresh lepo. Ali ostalo izgleda ko se neko izrigao. Da. Ima košpice kivija, bar to možemo da vidimo. E, fina miriša. Ima zdrav ukus, vrate. E, ovo fino miriše. Mnogo bolje nego ono. Ček svaki jedan detalj. E, sad se lepši. Uuu, ovo je dobro. Jel da? To ste probali. Ja, probam zelani. Ovo imam osjeć imati najzdraviji ukus. Aj, joj, trava. Bukvalno pokušana spanat. Trava. Ima spanat. Pokušana trava, sine. Ček, ček, ja prije probam. Kartofel, spanat. Ovo je najbolji od svega. Feed me. Now you go plant the bomb.
Reci da ovaj nije najbolji. Ine kupiti još jednom utra. Ine kupiti još 5 komada. Veganstvo. Saki, probaj koliko je dobro. Ajde probam. Ajmo kupiti još, brate. A posto me trojete čistimo, dvojci kao, ooo, kako je dobro. Predobre. Probaj. Fuj, brate, znači e, garante kanca. Veruj mi, Saki. Aha. Brate, nije ni loše ovdje. Dobro. Zaka. To ću ja da probam. Ali dobro, brate. Taksi. Taksi. Prvo što se zove taksi, drugo što izgleda kao deterđent. Izgleda kao Tide Pod, brate, ne? Taksi, taksi, nisi daj mi taksi. Tarara. Taksi, nakon, nema zdrav ukus, ali ima najbolji ukus. Da. Uuu. Jel najbolji taksi? Najbolji taksi, ali ima i najviše šećera. Definitivno. Svih. Koliko je mulgata ima? 19 grama šećera ima. Kao 30% manje šećera, znači ima je 25. Te najbrutalnije dukseve. stupir.com/shop Mekani. Sa 25% popusta. Verovatno će rasprodati. Pošto ove klipovi su snimljeni unapred. I ovaj klip vratno kasni. I svi dukseve su rasprodati. Ali vi provjerite na sajtu stupir.com/shop. Ova zgrada. Vidite sigurno šta je možda zanimljivo kod te zgrade, osim što je visoka i zelene boje. Jeste to da se gornji deo zgrade vrti i diže u vis. Pa nema smisla. Kad odemo gore, sve će vam biti jasno. Kao što sam rekao na početku vloga, nije da nemamo para, ali ćemo pokušati da dobijemo za džabe. Ovog puta mislim da nećemo uspjeti. Hello, do you speak English? Yeah. Ćemo platiti, koliko ćemo Saki? 5 tickets. Nismo uspjeli, znači naučili smo iz ovoga da što je više fancy mjesto, to je teže ući za džabe. Nice. Idemo na vrh. Skoro da smo se zeznuli. Ovo je posljednja tura za večeras. Ušli smo deo zgrade koji se diže gore i vrti u krug. Ono što sam pokušao da vam objasnim, sad ćemo da imamo šta se dešava. Ukrećemo. Oh. Bro. Wow. Oh, ho, ho, krećemo se. Yes, Saki, Vladimir, odi držiš kameru. Sad ćemo da pravimo kinesko-srpsku muziku. Gledaj se jaka, bro. Kinder Jack. Uff, ovo je workout na vetrenjačama je dobar.